Nenadom, da vidimo kako se vi zovete. Ja sam Jana Kostić. Ja sam Lena Kostić. Olja Kopolja Čiljković. Ja sam Kristina Čiljković. E, dobro, vidim ja, vi se ovde lepo kupate, uživate. Kako vam se sviđa? Super. Meni je topla. Jel topla voda? I meni isto topla. Čista, jel tako? I nema više ali. Nema, dobro. A koliko često dolazite, jel često? Pa sad. Sad, kad je dobro. I kako ste zadovoljni uslovima, jel idete u neku školicu, neku što plivanja? Ne. Vatr... Ne. Dobro, hvala puno. Ne mogu, daj malo promenu ulicu.